Visoke vrednosti krvnog pritiska, ukoliko se javljaju učestalo, postaju hronična bolest koja zahteva redovnu terapiju lekovima. Pacijentima je teško da prihvate da će terapiju piti celog života i zato kada im je dobro i kada imaju pritisak normalnih vrednosti, prestaju na svoju ruku da piju terapiju. Svake noći pacijenti dolaze zbog hipertenzivne krize koja je veoma opasna u hitnu pomoć. To je zato što se ne pridržavaju terapije, pa onda dolaze kod nas ili mi kod njih. Oni onda dođu u tu fazu u stvari. Pa da, i onda mi dolazimo kod njih ili oni kod nas i to se onda brzo reši. Moraju da idu kod svog izabranog lekara i kod lekara specijalisti, posle toga da se ceo život drže svoje terapije, da idu redovno na kontrole i onda neće biti takvih problema. Visoke temperature prouzrokuju širenje krvnih sudova kada krvni pritisak počinje da pada, pa hronični pacijenti koji piju svoju terapiju osjećaju se loše kada je popiju jer je došlo do pada krvnog pritiska. Pa nekad pada pritisak, onda se malo smanji doza lekova koje je njihov lekar već i rekao da se smanji i pije se više tečnosti. Uvek treba svoje terapije se pridržavati do kraja, samo možda malo da se menja doza u konsultaciji sa svojim izabranim lekarom. Lekari svakodnevno ponavljaju da je redovna terapija protiv visokog pritiska jedini način da se visok pritisak, koga sa razlogom zovu tihi ubica, drži pod kontrolom. Neki sugrađani ne mere vrednosti pritiska i često tek kad završi u hitnoj pomoći suoče se da imaju problem. Često nema nikakvih posebnih simptoma, uglavnom glavobolja ili mučnina, ali nažalost dugogodišnji nelečeni pritisak oštećuje naše krvne sudove i jedan je od razloga koji mogu da budu uzrok infarkta ili moždanog udara. Zato merite pritisak, ne prestajte sami da pijete terapiju bez razgovora i pregleda kod lekara.